I veliki pozdrav. Vidi, GSXR plavo-beli. Samo fale crne helanke i roze tangi. Veliki pozdrav ljudi moji, evo ga brat Kecević, tu je Yamaha, tu je sprint, idemo motovlog, ide gas, ide sve. Grmljavina! I evo nas ljudi dalje u vanrednom stanju. Nema toliko ljudi na ulicama grada Novog Sada, što je dobro. Zato što nama onda je bolje, zato što nas manje budale nerviraju. Jebi ga Kecević, ja nemam zadnju, tako da ja to ne mogu da radim. Znači evo vidite i sami, znači vozimo se Kecević i ja, sad ćete vi da budete brate, jeste se vi pomirili, nismo se ni posvađali. Znači onaj klip što smo snimili Kecević i ja smo se posvađali, to je bilo znači samo gluma i brate mili, gluma i uvod u klip gde smo Kevin i ja rešavali najjačeg. Tako da, eto to je to i svi oni klipovi prethodno Kecević, ja, Kecević, ja, Kecević, ja, mislim, mogli ste da shvatite o čemu se radi, ko ima makar malo mozga, tako da, eto, samo da još jednom obavestim sve vas da se nismo posvađali, to je sve bila fora i tako da, eto, sad se vozimo, vidite, znači, vanredno stanje, 20 kusur stepeni, ono, praktično da se prepolovio saobraćaj na ulici i generalno ljudi ovde po gradu. Ali nas boli kurac, znači mi se gasiramo trenutno. E, brate, stop svetlo ti fali. Stop svetlo ti fali. Tako da mi ćemo sada da idemo do Mišeluka malo. Pa ćemo da vidimo šta će da se desi, šta će da se izdešava. Ja, da, evo ga. Vanredno stanje, puca se, brate, puca se. Meni više ne puca, brate. Lepo uštelovano sad sve. Nemojte, deco, ovo da radite. Zašto im osjećaj da će da digne na zadnji? Zašto sam imao osjećaj da će to uradi? Ajde, ulepši mi dan, ajde. Znao sam da ćeš to uradi, znate? Hoće u Koloradu da puca ovo. Ajde. Evo ga Sprint Max. Tu sam, tu sam. A zbog toga sam ostao pozadi, zato što znam koliko će njemu glasno da se čuje, vrati. Ajde da imamo šta kaže ovde. Sa, osjećam paljenje, šta je, on nema nigde nikom, vrati. Upuca me. Kako je ovo klizavo ovde, brate mili, nemate pojma, znači, kao po ledu da idete. Kao po ledu. Da, ovo je, brate, sad ovde English style, brate, levom stranom. Ne može iz druge, brate.
Samo za hitne slučajeve. Idi bre u kurac, našilji se na stup. E, a čekaj, stani. Šalim se bre, vrate, si blesav. Ne dobija mi se kazna, vrate. Yamaha i Sprint imaju mnogo toga zajedničkog, vrate. Sve se drži na vrate, na konac, bukvalno. Nimo sam tu da vede, sad sam sve namestio, ljudi su mi sve plastik vamo. Razvori su normalni, sve to. Respekt, respekt. Sviramo ovde gumama, brate. E sad Limbu Dance ispod ovaj ispod ovoga. Reši rampu, bre! Jebao sam ga sve. Pazi, imaš autizam. Imaš autizam. Jao, Keceviću, kako li je tebi sa tim provednim vizirom? Živo, da mi je da znam. Mislim, znam. A ne bih hvalao da imam trenutno provodni vizir. Ja moj, ne znam gde je, brate mi, ja sam ga izgubio. Znači, negde kad... Šta je nije jasno, brate, šta je svira. Negde sam ga izgubio, izgleda mi kad sam se bio selio u drugi stan. Ko zna gde je, brate, taj vizir. Sad imam samo ovaj crni, brate, i onda kad padne mrak... Kada padne prvi mrak. Meni je onda sjebano, brat. Što mora voziti sa otvorenim vizirom. Pogotovo u van naseljenog mesta gde nema ulična rasveta. E, onda tu je tek seks, brat. Evo nas, ljudi moji, približavamo se Mišeluku i mnogo me nervira što su stavili ovo. Ovo je crtici i onda bude frak, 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 frak. Kad pređeš preko njega, ćemo jednom rukom u mikser. Ćemo jednom rukom u mikser, a? E hej, momci u plavom, imam lošu vest. A bez tih osmica, mamak. Bravo, brate. Bravo. Gde si, brate, fotografe? E, čao. Kad sam pobog poštecu, to je pregozio da ona kad je bilo. I nisam mogu da je. Ti radi zadnja! Očigledno da radi slabo! Ja kočim, ono ništa se ne dešava! Arrivederci multibaci! Ajde, zdravo, zdravo! Uvidimo se, pozdrav! Eto vrglače, ja sad moram da se vratim do grada zato što pošte sada skraćeno rade jer treba da podignem neke pare. Rade do 5, sad je trenutno pa skoro pola 4, znači najgore je što se čeka ispred zbog cele ove situacije i onda bude gužva i bude sve. Tako da idemo sad do pošte, trebalo bi da svratim i do autobuske stanice da vidim da li imaju autobusi pošto idem kući. Naravno, opet zbog cele ove situacije. Čekaj, samo da uletim ovde u prvu, u desnu stanu. Ko da sam se istripao da vozim GP, brate. Ma to, Roki, seci ti punu liniju i uđi u mene, brate. I ti seci punu liniju, brate, nakačim vas na... Sad ste našli da zakrpite rupu, mamu vam. A druže! Kurac, mora čekam. Nemojte da se uplašite sad.
Ništa, ljudi moji, idem polako do autobuske stanice, privodim ovaj klip kraju, tako da mislim da bi bio red da odjavim klip, ali kad pusti semafor. Aj se pomerimo da ne zadržavamo ovo uslovno zeleno. I ljudi moji, to bi bilo to. To bi bilo to što se tiče ovog motovloga. Nadam se da ste uživali, ukoliko jeste i ukoliko smatrate da je klip bio vredan vaše pažnje, ostavite like u znak podrške, komentarišite, šerujte sa svojim drugarima i obavezno recite za Fucking Riders. I do sljedećeg klipa, ljudi moji, verglajte i vidimo se. Ćao, čao. Ok, ljudi, evo upravo sam izašao sa autobuske stanice i pitao sam da li Jugoprevoz ide za Kruševac sutra. Nažalost, ne ide. Tako da, jedina solucija koja nam preostaje, prevozno sredstvo, je ovo ovde. Moram da priznam, potajno sam se nadao da neće da ide Jugoprevoz.